Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i danas ćemo pričati o tome šta će nam doneti ukidanje lajkova na Instagramu, odnosno šta će doneti influencerima i šta će doneti brendovima. Prvo, šta se dešava? Znači, Instagram je testirao ukidanje lajkova u nekih 5 zemalja kao eksperimentalnu fazu i očigledno su zaključili da to sve ima smisla i sada su počeli sa ukidanjem lajkova u Americi, a vrlo verovatno će se proširiti i na ostatak sveta. Sad kad kažem ukidanje lajkova, mislim na to da drugi korisnici neće moći da vide broj lajkova koji imate vi na vašim fotografijama. Vi kao vlasnik profila ćete u svakom trenutku moći naravno da vidite koliko ste lajkova dobili na kojoj slici. I to je sad dovelo do užasne pometnje, pogotovo među influencerima, ali i među brendovima, generalno i brendovima koji angažuju influencere. I sad u čemu je tu zapravo problem i zašto je ovaj potez Instagrama možda dugoročno dobra stvar za sve nas. Prvi problem, influenceri. Influenceri su ovim pogođeni možda i najviše, ali ne zapravo svi influenceri, već samo influenceri koji prodaju lajkove. Već dugo vremena na društvenim mrežama lajk nije merilo uspeha ili barem ne bi trebalo da bude. To što imate stotine ili hiljade lajkova na nekoj fotografiji, to vas ne čini influencerom, odnosno ne čini influencerom to što ima 1000 lajkova na slici. Influencer i sama reč influence, znači neko ko ima uticaj na nekoga, u ovom slučaju na neku njegovu publiku. Influenceri će nastaviti da postoje, to su ljudi koje drugi ljudi prate i koji slušaju i poštuju i vrednuju njihovo mišljenje. I to su ljudi koji mogu da iskomuniciraju nešto svojoj publici i da ta publika to prihvati. Sami lajkovi na fotografijama, pogotovo na Instagramu, ni u kakvom slučaju nisu merilo uticaja. I to je nešto što mislim da je najvažnije. Sada će brendovi morati malo dublje da se bave influencerima. Znači, neće više biti dovoljno samo da izlistate 50 influencera ili 100 influencera, nađete iz neke baze koju ste našli na internetu i prođete i vidite ko ima najviše pratilaca i ko ima najviše lajkova na fotki. Sada će to morati malo ozbiljnije da se radi. Najvažnije merilo svakog influencera je zapravo broj komentara koji ostvaruje na svojim fotografijama, kakva se diskusija pokreće na njegovim postovima. Ok, oni koji se bave, ne znam, modelingom i tim fotografisanjem na Instagramu, naravno da nemaju neku veliku raspravu u svojim komentarima, osim ako nisu negativni komentari. Međutim, i ti fanovi nisu toliko pod uticajem tih osoba. Oni prate zato što im je lepo, prosto vizualno je lepo da zapratiš neku lepu devojku, nekog lepog dečka, muškarca, ženu, šta god i lajkuješ njegove slike zato što ti je lepo. Kad taj neko okači neki proizvod, nije te baš preterano ubedio da taj proizvod i kupiš. Znači, morat će se tražiti influenceri koji su zapravo influenceri, oni koji mogu da utiču na svoju publiku. Najbolje će se to videti kroz komentare. Zatim, morat će influenceri da se malo ozbiljnije bave svojim poslom, da naprave možda neke medija kitove koji će moći da ponude brendovima, da naprave neke svoje prezentacije sa eventualno screenshotovima analitike koja je i dalje njima vidljiva, ali nije vidljiva brendovima s polja. Znači, influenceri će prosto morati da podignu nivo svoje igre, jer više neće biti dovoljno samo da imaju 5000 lajkova na fotki, bit će potrebno da ubede brendove da oni zapravo imaju vidljivost među svojom publikom. Što se tiče brendova i angažovanja influencera, stvar je ista. Znači, brendovi će morati malo više da se pozabave time kog influencera angažovati i šta od njega tražiti da bi ustanovili ko je zapravo veći influencer ili ko je idealan influencer za naš brend. Ali, pored toga, čak i brendovi koji nemaju nameru da angažuju influencera, ali im smeta što se ne vidi više broj lajkova na njihovim fotkama, će morati da se bave nekim smislenijim stvarima. Znači, ne jurenjem lajkova i ne pošto poto kreiranjem objava koje će samo inicirati lajkove. Ono što mislim da je važno da brendovi rade je da kreiraju tu zajednicu i da kreiraju
ljude ljudima kojima zaista donose neku vrednost i ljudima koji zaista hoće da ih prate. Ne nužno samo povećanjem broja lajkova, već učestvovanjem u komentarima, angažovanjem sa publikom. Pogotovo na Instagramu je moguće ući u dijalog sa tvojom ciljnom grupom, komentarisati eventualno na njihovim postovima, na njihovim storijama. Znači, biti u potpunosti uključen, a ne samo kreirati objave zarad lajkova. Morat će da se radi na maloj široj marketing strategiji, na pozicioniranju, na tome šta komuniciraš, zašto komuniciraš i kakve će to dugoročne dobiti da ima za tvoj brand ili za tvoju kompaniju. Tako da mislim da ceo ovaj potez koji je Instagram uveo, mislim da je dugoročno, prvo je jako zanimljiv, mislim da je to prva društvena mreža koja je uvela tako nešto. Like je nekako ultimativna metrika bila do sada, ali mislim da ulazimo u potpuno novu eru gde like više neće imati tu važnost koju je imao do sada. Znači, od postanka Facebooka, mislim da ova 2019. godina, na nju ćemo gledati kao na prelomnu godinu kada like je konačno izgubio na onoj svojoj pravoj vrednosti koju je imao na početku. Tako da mislim da je to jedan vrlo hrabar potez Instagrama, ali mislim da je ultimativno koristan za celu industriju. Koristan je za influencere jer će se malo manje baviti time koliko lajkova po fotografiji imaju, a malo će se više baviti time koju potrebu oni zadovoljavaju potencijalnim klijentima, kako grade zapravo tu bazu svojih fanova nad kojima imaju uticaj, kako će uspeti da klijentov proizvod, uslugu ili šta god već ideju plasiraju među svojom publikom. Sa druge strane, brendovi će opet moći da se olakšaju, da im bude lakše da nemaju taj pritisak vidljivog broja lajkova i da nemaju taj osjećaj niže vrednosti zato što neko tamo ko kači lepe fotografije ima više lajkova od njega. Moći da se fokusiraju zapravo na prave stvari, ono što će im dugoročno doneti vrednost i ono što će im zapravo pomoći da napreduju u svom biznisu. A lajkovi nisu ultimativno merilo i pravilo da će biznis imati nekog uspeha. Drago mi je da ste gledali ovaj video. Voleo bi naravno da čujem vas u komentarima. Šta vi mislite povodom gašenja prikazivanja lajkova na Instagramu i šta će to doneti celom marketingu na društvenim mrežama? Naravno, subscribe-ite se na kanal, a mi se vidimo ponovo u narednom videu. Pozdrav!